slušaj, konji. Znači, ja hoću ovo da zapalim i da skočim tamo. To je jedna stvar. Druga stvar, znaš da vidiš, da li sam se napio, nisam. Ja ću da skočim tamo, brate, 12 popio, 12 druže, 12 sam popio pre nešto sam kući došao. Idem ja tamo da skačem, ću ovo govno zapalim. I pustit ću ja neku muziku, nek ide, brate, zbog mene, da, ono, čisto iz gasa. Ovo govno ti. Jel čujete vi ovo? Jel čujete vi ovo? To, znači ovdje to može, ne može, u OBS ovdje može. Uf, što je vruća sijalica. Što je vruće sve su... Jebem. Jebem, luster sam otkino, pizda vam, materina. Tardirana, jebe vam, mater. Smrdi, au. Ja ne znam kako mi je udara struje. Alo, gledaj ovo, burac. Plano re... Oaj, kurac, plano regal. Nije regal, kako se zove ovo, na S? Slušalica. Au, gledaj na šta liči tepih, krv... Aj, gledaj dima u sobi. Gledaj ovo, burac. Au, burac moj. Jebem ti, da, jebem, cijeli, kad ona plane. Više neće da plane.